Dnevni horoskop, 6. dan jula 2024. Ovan, pokušajte da se ni sa kim ne svađate u prvoj polovini dana. Ovo može biti prilično teško jer se ljudi oko vas ponekad ponašaju čudno, pa čak i dobri prijatelji mogu da vas iznenade nečim neprijatnim. Ali ne nastaju ozbiljni problemi, a manje poteškoće treba tretirati sa humorom. Sve će brzo uspeti ako sami ne pravite planine od krtičnjaka. Druga polovina dana je odlično vreme za kreativnost i sve aktivnosti koje vam omogućavaju da date mašti na volju i smislite nešto novo. Vaša mašta je zavidna. Posao, danas vam neće biti lako da shvatite zašto se od vas traži da obavljate određene radne obaveze, ali ćete ipak morati da ih ispunjavate. Zato što se o naredbama pretpostavljenih, po pravilu, ne raspravlja. Ako odlučite da razgovarate, posljedice mogu biti najneprijatnije i nepredvidive. Zdravlje, stomačne tegobe mogu biti prisutne danas. Pazite na ishranu i izbjegavajte teške obroke. Možda bi bilo dobro da se posvetite nekom lakšem fizičkom vežbanju kako biste oslobodili stres. Obratite pažnju na svoje telo i odmorite se koliko god je potrebno. Ljubav, ovog dana za Ovna može biti važnija ne sjaj osjećanja, već stabilnost odnosa. Moguće je da će komunikacija sa voljenom osobom zahtevati tajnost na njegovu inicijativu. Za Ovnove koji su u potrazi za ljubavlju, bolje je da se danas ne zanose novim počecima, efekat od njih može biti skroman. Bik, budite oprezni sa novcem. Bolje je ne žuriti sa kupovinom i ne ulaziti u transakcije, a da o svemu ne razmislite. Danas ćete biti skloni nekoj neozbiljnosti u svemu što se tiče financija, pa nisu isključeni nepotrebni troškovi. Trebalo bi da budete pažljiviji kada rešavate sva pravna pitanja i pripremate dokumente. Mnogo će zavisiti od vaše sposobnosti da primetite i najsitnije detalje na vreme. Inače će dan biti uspešan. Ljubitelji Bika će se sigurno dopasti, romantični sastanak će biti izuzetno prijatan. Promjene na bolje su verovatno u odnosima sa rođacima. Nesuglasice i sporovi će biti stvar prošlosti. Posao, danas vam nije lak dan. Neka dosadna sitnica može da vas naljuti, ali neki problemi će biti potpuno rešivi ako ostanete mirni. Budite oprezni ako vas neko postavlja protiv vašeg šefa ili drugih uticajnih ljudi. Ne treba odmah pristati na ponude, čak i one veoma primamljive. Na kraju dana imat ćete prijatan razgovor ili neočekivani sastanak koji ste toliko dugo čekali. Zdravlje, dobar dan da naučite da se oslobodite nervoze. U današnje vreme Bik čak može da postigne nirvanu, doduše ne svi, već samo oni koji su putovali dovoljno daleko ovim putem. Međutim, samo prvi korak je težak. Ljubav, uprkos činjenici da okolnosti nisu baš najpovoljnije, misli mnogih Bikova se povremeno vraćaju u prijatna sećanja na prve dane susreta sa svojom strašću. Samci Bikovi čekaju poznanstvo koje će im ozbiljno obogatiti životno iskustvo. Blizanci, fokusirajte se na korisne stvari, čak i ako nisu najvažnije i hitne. Danas će vam pomoći da ne podlegnete prolaznim impulsima i održite dobro raspoloženje tokom dana. Uspeh u studijama je verovatan. Neće biti teško razumeti nešto novo, zahvaljujući vašoj prirodnoj radoznalosti, brzo ćete dobiti sve potrebne informacije. Usred dana, mogući su neki nesporazumi i nesrećne slučajnosti. Ali večer će biti izuzetno prijatno. I nije važno da li želite da ga provedete kod kuće ili idete negde sa prijateljima. Zvezde obećavaju da će u svakom slučaju biti dovoljno svetlih emocija. Posao, ne ispunjavate aktivnosti onih koji vam ih prosleđuju. Imate i dovoljno grešaka u radu da bi bilo dobro da se više fokusirate na pojedinost. Možda ovaj put samo imate više posla koji ne završavate jer ste se malo više umorili. Nemate kondicije za nešto više. Zdravlje, odmorite se i opustite se. Ljubav, zvezde danas savjetuju zaljubljenicima blizanaca da sve svoje poslove reše u prvoj polovini dana, kako bi na kraju dana bili u prilici da odu na sastanak sa lakim srcem. Veče je najbolje vreme za harmonizaciju odnosa, da počnete da nadoknađujete izgubljeno vreme nakon razdvajanja ili neslaganja. Rak,
moći ćete da se odlučite da savladate prepreke i da se nosite sa problemima koji su mučili vas i vaše najmilije. Nije bitno da li ćete odlučiti da se fokusirate na potpuno nove stvari ili da se vratite starim planovima. U svakom slučaju, zvezde će biti na vašoj strani i pomoći će vam da ostvarite svoje planove. Sastanci sa starim poznanicima će vas oduševiti. Čak i ako se niste vidjeli ili dugo razgovarali, sada će biti o čemu da se razgovara, a možda će se pojaviti i neki zajednički planovi. Osoba sa kojom ste bili u svađi želeće da se pomiri. Posao, težak i konfuzan dan u svakom pogledu. Bićete nezadovoljni onim što se dešava oko vas ili će vam se odnosi sa drugima privremeno pogoršati. Odmorite se i odvojite vreme, danas će se sve dešavati sporije nego što mislite. Verujte svojoj intuiciji. Zdravlje. Danas će se svaka vrsta negativnih emocija vratiti rakovima kao bumerang. Pokušajte da učinite sve što možete da izbjegnete lansiranja ovih bumeranga, oni vam neće doneti snagu i zdravlje. Ljubav. Razmenite nežnost i brigu. Lav. Ovaj vedar naporan dan donosi mnogo dobrih ideja. Malo je verovatno da će oni odmah biti sprovedeni. Ali sigurno ćete se vratiti svojim planovima kada nađete pouzdane pomagače i saveznike koji nisu ništa manje zainteresovani da ove planove ostvare. Pojavljuju se novi radni zadaci. Rešavajući ih naučit ćete mnogo. Možete razgovarati o finansijskim i imovinskim pitanjima, nekim složenim stvarima, takvi razgovori su produktivni i korisni. Moguće je da ćete morati da promenite neke planove u vezi sa rekreacijom i razonodom, ali malo je verovatno da će vas to uznemiriti. Posao. Delujte samostalno i ne mešajte se u tuđe poslove i sukobe. Danas će mnogi lavovi želeti da pokažu svoj karakter i urade nešto čemu nikada ranije nisu težili, ali ne treba da brinete o tome, što se tiše ponašate, lakše ćete postići uspjeh u onome što vas zanima. Dan je nepovoljan za timski rad i traženje zaposlenih. Zdravlje. Povoljan dan za opšte procedure jačanja. Dobar efekat će imati i razne maske pripremljene kod kuće. Astrolozi ne preporučuju bavljanje sportom ovog dana, ali će vam dobro doći aktivno hodanje. Ljubav. Danas je za ljubitelje lava štetno da se udave u svojim emocijama. Lav, uronjen u snove ili patnju, spreman je da odustane od posla, dijete i imidža. Čak i ako izgubite kontakt sa partnerom, ostanite u kontaktu sa stvarnošću. Ne zaboravite na njegove suptilne aspekte, oslobodite se malih stvari koje vam privlače ljubavnu negativnost. Devica, uzmite si vremena i ne dozvolite drugima da vas požuruju. Uspeh u mnogim stvarima ćete postići ako budete donosili informisane odluke i ne davali obećanja pod uticajem prolaznih emocija. Pre nego što promenite planove, razmislite da li će vam to zaista koristiti. Možda ćete shvatiti da je bolje ne prilagođavati se okolnostima, već pokušati da ih promenite. Dan će biti povoljan za učenje i kreativnost. Moći ćete da dobijete neke važne informacije pre drugih i izvučete prave zaključke. Mnogim devicama će biti potrebno ono što su odavno naučile. Posao. Nije dobar dan za korišćenje gotovih rešenja. Koliko god oni izgledali prikladni vašem slučaju, kao rezultat toga sve će otići u vodu jer će se otkriti velika i potpuno nerešiva kontradiktornost sa početnim uslovima vašeg problema. Dakle, počnite da razvijate personalizovanu strategiju. Zdravlje. Dobar dan za odmor, plivanje i relaksaciju, iako će neke device želeti da budu aktivne i da naprave hrabar potez. Slobodno isprobajte nove tehnike za kaljenje i čišćenje jetre. Ne treba jesti puno začinjene i masne hrane, u prvoj polovini dana može doći do kvara digestivnog sistema. Ljubav. Na današnji dan ljubitelji device nisu sigurni ni u šta. Mogu sumnjati u svog partnera, svoja osjećanja, naklonost sudbine i hiljadu drugih stvari. Međutim, ukupna atmosfera je prilično romantična. Prijatan dan ako više volite da plivate u iluzijama, nadajući se da ćete nešto sakriti ili odložiti. Vaga. Povoljan dan za sve aktivnosti koje zahtevaju kreativan pristup, omogućavajući vam da date slobodu mašti. Na mnoge stvari gledate potpuno drugačije od onih oko vas i to vam često pomaže da postignete uspeh.
Uspešne slučajnosti su verovatne, često se zahvaljujući njima rešavaju neka pitanja koja su vam važna. Mogući su prijatni događaji u porodici. Neke vage će dobiti dobre vesti u vezi sa rođacima. Druga polovina dana pruža priliku da razgovarate o nekim važnim pitanjima sa voljenom osobom. Neće biti nesuglasica, bit će rešenja koja će se dopasti jednima i drugima. Posao. Danas ćete biti veoma šarmantni i lako ćete se slagati sa ljudima. Ali ako vas okružuje nezdrava aljkava atmosfera sa osjećajem nervoze, onda jednostavno nećete moći da radite. Zdravlje. Odmarajte se, danas ćete imati manje energije nego inače, posebno tokom mentalnog rada. U prvoj polovini dana pokušajte da pijete više vode, to će vam pomoći da se osjećate veselo. U popodnevnim satima, čuvajte se jakih pića, mogu vas debalansirati i dovesti do negativnih emocija. Pokušajte da održite emocionalnu ravnotežu. Ljubav. Danas je za vagu bolje da se drže proverenog ljubavnog scenarija. Zvezde vam savjetuju da mu ostanete verni, čak i ako vam izaziva neprijatne emocije, dok sada izgledate uvredljivo i gubite, malo kasnije će vam doneti značajne dividende u vezi. Važno je kontrolisati i opuzdati svoje osjećanja. Škorpija, bolje je ništa ne odlagati dugo. Prva polovina dana bit će povoljna, a ovo treba iskoristiti da se bacite na ozbiljan posao, da se uhvatite u koštac sa onim što već dugo niste stigli. Ovo je također dobar trenutak za važan razgovor. Iznenadit ćete se koliko brzo ćete naći zajednički jezik sa nekim sa kim se ranije niste slagali. Druga polovina dana bit će naporna i prilično napeta. Zbog nesrećne slučajnosti morat ćete da promijenite planove i odložite ono što ste planirali da uradite. Ali ako ostanete pozitivni, pomoći će vam da preuzmete kontrolu nad situacijom. Posao. Danas pokušajte da mirno odgovarate na komentare, ma od koga da dolaze. Nema ničeg uvredljivog u prihvatanju pomoći savjetnika i ispravljanju učinjenih grešaka. Bilo bi glupo i nekonstruktivno biti uvređen. Zdravlje. Danas možete naići na problem kompatibilnosti različitih vrsta lekova. Strogo se ne preporučuje eksperimentisanje sa tabletama bez učešća lekara. I bolje je ponovo pitati doktora. Ljubav. Danas je za zaljubljene škorpije važno da umeju da čitaju podtekst poruka upućenih njima. Moguće je da im partner između redova nagoveštava prošlost, krije negativno osjećanje iza prijateljskih govora ili pravi smešne, ali u suštini uvredljive šale. Protiv nekih škorpiona će igrati protivnici. Strelac. Preduzeti. Dan vam otvara mnogo novih mogućnosti i dobro ćete pokušati da iskoristite svaku od njih. Ono što ste ranije naučili, pokazalo se korisnim. Zahvaljujući iskustvu stečenom davno, danas ne grešite. Biće prijatno komunicirati sa starim poznanicima. Nije važno da li se možete sresti ili ograničiti na virtualni razgovor. U svakom slučaju, bit će o čemu da se razgovara. Mogu zvučati važne reči koje ste dugo čekali. Neki strelci će se pomiriti sa onima sa kojima su već dugo u zavadi. Posao. Danas bi trebalo da posvetite svoje vreme putovanju po radnim mestima ili raznim agencijama za zapošljavanje. Avaj, nećete imati drugog vremena za tako korisnu aktivnost, tako da ne biste trebali ovu rutinu stavljati na pozadinu. Zdravlje. Ovog dana strelac može naići na probleme, kao što su povećana razdražljivost, umor, pa čak i poremećaj spavanja. Ako ne možete sami da se nosite sa svim ovim, vreme je da se obratite lekaru. Ljubav. Danas zvezde preporučuju ljubiteljima strelca da se pridržavaju sljedeće taktike, neka poslovne i lične brige budu odvojene. Ako ove dve oblasti za vas nisu postale linije koje se ne seku, rizik od nesuglasica oko sitnica naglo se povećava. Ne treba praviti datum na mestima koja imaju veze sa poslom i obavezama. Jarac. Dan teško da će proći bez manjih nesporazuma, ali će sve u svemu dobro proći. Pokušajte da pazite na svoje stvari, postoji veliki rizik da nešto zaboravite ili izgubite. Mali kućni aparati se mogu pokvariti. Šteta što se ovo dešava baš kada vam je najpotrebnije. Biće i prijatnih trenutaka. Posebno je primetan uticaj pozitivnih trendova u sferi ličnih odnosa. Dobro se slažete sa svojim najmilijima.
Lako je dogovoriti zajedničke planove za budućnost. Moguće su romantična iznenađenja. Posao, danas bi trebalo da budete što ljubazniji, otvoreniji i nasmejaniji sa kolegama i još mnogo toga. Glavna stvar je da to radite iskreno, tako da nećete moći da primetite male nesuglasice koje su vam toliko zatrovale život u posljednje vreme. I tada ćete sami vidjeti da će vam se ljudi osmehnuti. Zdravlje, ovog dana treba biti oprezan pri lečenju bilo koje bolesti antibioticima. Bilo bi bolje da se konsultujete sa lekarom kako lek koji uzimate ne bi štetio vašem zdravlju. Ljubav, danas zaljubljeni jarčevi ne rade ništa na pola. Prepuštajući se osjećanjima mogu da odbace svoju uobičajenu samokontrolu i da se upuste u avanturu. Takve eskapade za njih su pune noćnog naleta adrenalina i nezaboravnih emocija. Na ovaj dan je lako pomešati ljubav, prijateljstvo i želj sa uzbuđenjima. Vodolija, uradit ćete mnogo korisnih stvari i to ne samo za sebe. Na vašoj odlučnosti se može pozavideti, savladat ćete sve prepreke ako želite. Upravo ovakav pristup će nam omogućiti da rešimo probleme koji su se davno pojavili i mnogima otežali život. Mogući su gotovinski računi, pokloni i prijatna iznenađenja. Pokušat ćete da pomognete onima koji se nađu u teškoj situaciji i nećete odbiti molbe najmilijih. Odnosi sa ljudima sa kojima nedavno niste pronašli zajednički jezik primetno će se promeniti na bolje. Nesuglasice i međusobne pritužbe ostaće prošlost. Posao, danas ne treba potpisivati važne sporazume ili promovisati nove projekte, takvi poduhvati verovatno neće biti uspešni. Bolje je posvetiti ovaj dan samoobrazovanju, verovatno imate o čemu da brinete u tom pogledu. Zdravlje. Ovog dana masaža će biti posebno korisna za vodoliju. Naročito ako će ovu masažu raditi ruke osobe koja vas voli. Ovdje čak ni veština nije toliko važna, glavna stvar je da osjetite toplinu i brigu. Ljubav, danas je vodoliju savladan duh avanture. Nisu skloni da se namjerno upuste u ljubavnu avanturu, često sami traže iskušenja. Možda ih nije lako pokolebati, ali ih je još teže zaustaviti i pokoriti, tvrdoglavi su, nepredvidivi, ponekad agresivni i neće se smiriti dok ne postignu cilj. Ribe, na početku dana mogući su neprijatni trenuci, nesporazumi i dosadne greške. Pokušajte da se ne ljutite previše zbog njih, uskoro će se situacija promeniti na bolje. Pojavljuju se novi planovi i ciljevi. Razmislite ko bi vam mogao pomoći da ostvarite svoje planove. Danas birate svoje saveznike bez greške. Mogući su mali financijski gubici. Često su povezani sa činjenicom da odluke donosite na brzinu. Razmislite dva put pre nego što napravite bilo kakvu kupovinu ili obećanja koja uključuju novac. Nije preporučljivo uzimati kredite. Posao. Čuvajte se reči izgovorenih u žaru emocija, one danas mogu imati negativne posljedice, posebno ako ste nezadovoljni nadređenima ili radom ljudi od kojih zavisite. Bolje je da svoju pažnju usmerite na posao, to je ono što će vam doneti radost i prijatna iskustva koja sigurno niste očekivali. Kolege će vas podržati ako preuzmete inicijativu. Zdravlje, za vas je ogledalo način da vidite stanje vašeg zdravlja. Pogledaj u to šta vidiš. Svi nedostaci i zdravstveni problemi su utisnuti na vašu kožu. Pažljivije pogledajte svoje zdravlje, ovog dana ćete biti skloni alergijskim reakcijama. Ljubav, moguće je da će vam mašta ovog dana podivljati. Vaša voljena osoba će spremno prihvatiti vaš poziv na ljubavnu igru koja će vam omogućiti da sa zadovoljstvom provedete vreme. Zvezde poručuju usamljenim ribama da je bolje delovati sa nenametljivim znacima pažnje.